Zašto se žene ređe od muškaraca odlučuju da pokrenu posao i zašto oni ne traju dugo? Pitanje u mini anketi koju smo sproveli među našim prijateljicama, sve obrazovane i sposobne, nijednoj hrabrosti ne manjka, ali nijedna nije ni pokušala da pokrene sobstveni posao. Zaključak donet konsenzusom. Biološki predodređene, a poslovno podređene. Nemaju samopouzdanje, ni same ne veruju da mogu da budu gazde, teško nalaze svoj poslovni imidž. Imaju balkansku crtu ženskih prioriteta zacrtanih u hipotalamusu. I ono što je najvažnije, nemaju podršku porodice, osim deklarativne. A kada konačno same sebi postanu gazde, jer im je u većini slučajeva prethodni gazda dao otkaz, u sve druge probleme njihovi poslovni partneri odlučuju se pre da duguju firmi koju vodi žena, nego koju vodi muškarac. Dužnici se brzo nakupe, a firma još brže ode na doboš. I tako priča o biznisu završava pričom o feminizmu, jer u 21. veku još je aktuelna priča o ravnopravnosti polova. Važnost projekta Prilagodi se za lokalnu zajednicu i Republiku Srbiju ogleda se u činjenici da je razmena iskustava važna u smanjenju rodne neravnopravnosti koja je evidentna, posebno zato što je žensko preduzetništvo u regionu veliki potencijal. Sigurno nisam nijednog trenutka mislila ću se baviti ovim poslom, proizvodnjom vina, niti prodajom i marketingom koji je neki moj konkretan posao, ali sam od uvek znala da ću biti preduzetnik, odrastati uz roditelje koji su preduzetnici i uz ceo taj način na koji su oni organizovali svoj život, pa i naš život, mislim da je bilo neminovno da se mi bavimo nekim ovim poslom. Najveća prednost kad sam bila mlađa mi je bila da to što oni mogu da idu na odmor kad hoće. A sada vidim da baš to i nije tako i da u stvari mi smo non stop dostupni na telefonu i nije to baš odmor na koji možemo da odemo i da se isključimo. Da, ali ono što kažete, maštali smo pa smo nešto drugo. Vi verujem i vi ste imali svoje snove. Naravno, mislim kao i svako dete, to je sastavni deo odrastanja. Ali nikada ne bih rekla da bi se bavila proizvodnjom vina i kao mala, jer to su neka zanimanja koje su pristupačnija deci. Ali je vino bio sastavni deo naše trpeze, tako da mi nije bilo strano to. Znači, sama jesen, septembar, uvek vezujem pored zimnice, uvek se pravilo vino. E sad, zavisi koji članovi porodice su gde bili uključeni, pa smo se tako i mi delili. I zaista, vino je od uvek bilo prisutno kod nas. Tako da to nam je, ajde, kao nekako predodređeno da ćemo se baviti možda time. Bilo je to negde zapisano, sigurno. Da, pretpostavljam da je bilo, no zapisano nije kako se snaći u biznisu. I to je ono što najviše plaši mlade žene koje žele da krenu u posao. Vi ste već rekli da ste imali donekle neku olakšavajuću okolnost s obzirom da se porodica time bavila. No, mislim da ste bačeni na tržište i to baš čini mi se u delu koji je možda i najosjetljiviji danas u današnje vreme kada je u pitanju marketing. Pa jeste, mislim, tu ne postoji ni jedna knjiga iz koje možete da naučite kako je biti preduzetnik, kako se ponašati na tržištu, niti može da se napravi neki marketing plan koji je univerzalan. To je prosto vaš osjećaj vezano za vaš proizvod kada se pojavite na tržištu. Da smo mi gledali neke knjige, predrasude, stereotipe, pravila, mi nikada ne bismo ovde krenula ovim poslom da se bavimo. Znači, ovo je bukvalno sve suprotno od onoga što je možda negde zapisano. Ali to je taj unutrašnji osjećaj koji imate i koji nas i dan danas vodi. Znači, imamo to neki svoj unutrašnji osjećaj vezano za novi proizvod, za nastup na tržištu oko novog proizvoda, za razvoj novog tržišta. Da li to treba nešto brže ili sporije? Prosto ima to nešto što nas ili gura ili koči ako treba da usporimo i to je nešto, ja mislim, sa čim se preduzetnik srodi vremenom, da sluša sebe. Ok, treba slušati savete drugih, naravno tu su knjige kao edukacija, ali morate imati taj neki svoj osjećaj za ceo taj posao. Izgrađen stav prosto, jer zaista kad smo mi tu krenule, mi smo bile sigurno najmlađe na vinskoj sceni. U nijednom trenutku mi nismo imale ni strah od neuspeha, ni strah da ulazimo u nešto novo i kako će biti. Vrlo, evo sad kad bi se vratila unazad, sa ove tačke gledišta ne znam da li bismo mogle opet tako
da se pojavimo i da bude sve kako je i bilo. Tako da zaista istrajnost, to što smo uporne i ta želja da to što smo zamislili bude kako jeste, eto, dovela do toga da vinarija 8 godina na tržištu bude prepoznatljiva ne samo u Srbiji, ne samo u regionu, već u celom svetu. Rekli ste vi, jedna sestra se više bavi marketingom, pretpostavljam da ste vi više upućeni na proizvodnju, na saradnju sa ljudima, kako je to? Pa, mislim, svaki deo posla je težak i nosi određenu odgovornost. A ono što je i najteže možda i raditi i sa ljudima i odabrati pravi kadar i kadar koji imate usmeriti da se izgradi i bude deo tima. Eto, to je ono što je najteže i što je uvek imperativ da radimo sa tim ljudima i da tim koji jeste u vinariji bude tim koji nije za jednu sezonu. I sami znate da ovo nije vinogradarski kraj. Ljudi koji dolaze kod nas bukvalno dobijaju osnovno znanje koje treba da imaju u proizvodnji vina. I tu smo stvarno ponosni na to, jer to je retkost da mogu negde da steknu znanje koje će steći kod nas. Godine za vas govore da jeste tako, no želim da vas pitam nešto što obično koči mlade žene koje žele da se bave nešto, nečim, da budu preduzetnice. Naročito kada nešto kažemo, ma to je muški posao, i mislim da ste vi inovativne u ovoj priči, taj stereotip i te predrasude, na šta ste naišle? Ma bilo je svega. Mislim, sada, to je bilo pre samo 8 godina. Stvarno je 8 godina vrlo kratak period za koji se razvila cela naša priča i ceo naš posao, ali u početku je to bila neverica. Ja ne kažem da smo mi prve koje smo u vinskom svetu, u Srbiji isto nismo sigurno, ali mislim da smo prve koje su iskoračile na scenu sa tim vina ženskih ruku delo, 3 sestre koje se bave proizvodnjom vina, gde je oformljen neki ženski tim. I tad je ljudi su dolazili da probaju, ajde baš da probamo, da bismo videli kakva su to ženska vina. Prosto su imali predrasude kao pa ko proizvodi ta vina, ko su tehnolozi, za tehnologa se smatra da mora da ima brkove, da je muškarac, da to nisu sređeni nokti, kosa dugačka, prosto sve nešto suprotno. Ali je bilo simpatično jer se razlikovalo, a ljude je jako zanimalo da vide šta je to što je nešto totalno drugačije, totalno suprotno od svega što je na tržištu. I mi smo taj nivo predrasuda na početku preokrenule i iskoristile u svoju korist. I verujem da, makar mi laici, kada slušate te enologe koji su eksperti za vino, pa koji kažu, ne znam, buk je ovakav, pa ne znam, unutra je med, cimet, ovo, ono. Jeste imali straha od toga? Da li ćete prepoznati nešto? Ne, pa to je uvek, mislim, najgore što može da postoji je strah od nečega. Mislim, i da ne prepoznaš i da ne uspe to što si zamislio, to je samo korak da sledeći put sledećeg puta imate malo više iskustva u tome što želite da uradite. Naravno da, da mi i vi probamo isto vino, bio bi potpuno drugačiji utisak vaš, utisak naš. Tako da je vino stvar trenutka, stvar uživanja, bukvalno treba se prepustiti i uživati u onome što volite. Da li ćete osetiti ono što mi osetimo ili neko drugi, to je stvarno manje bitno. Ja tako gledam vino kao proizvod naš. E, kada smo kod proizvoda, ono što karakteriše naše žene preduzetnice, što se upravo boje toga da krenu u proizvodnju. Najveći problem. No, ja sada želim da vas pitam, s obzirom da želimo da im pomognemo, a evo, već 8 godina radite taj posao. Da li ste koristile nekakvu pomoć, bilo države, subvencije, programe, kredite? Da li ste u poslu unazad koristile pomoć? Naravno, mi apsolutno smo u toku sa svim subvencijama, posticajima, kako državne, tako i iz Evropske unije. I zašto da ne? Ima puno ljudi koji kaže ja nikad nisam iskoristio subvenciju, ali to je greška. Mislim, ako već ima mogućnosti, samoupućenost, želite to da uradite, zaista su velika pomoć koja može da se dobije od države. I mi naravno da koristimo i uvek. I prosto samo informisanost ljudi u kojoj grani privrede, poljoprivrede rade, ima za, bukvalno za svaki segment odvojeno. Tako da je apsolutno jedna od stvari koje treba da se radi jeste i ta
upućenost, informisanost o tome šta želite da uradite. Ranije su informacije bile slabo dostupne, tačnije, mnogo se teže dolazilo do informacija. Danas, u 21. veku, u eri interneta, apsolutno svako ministarstvo, svaka bilo koja organizacija, vladina, nevladina iz Evropske unije, svi podaci su online na internetu dostupni, oni se ažuriraju. I tu vam bukvalno taksativno je navedeno da li imate pravo, zašto imate pravo, šta možete, šta ne možete da iskoristite. S druge strane, bankarski sektor je vrlo razvijen sada u Srbiji. Takođe, od njih možda ako nemate precizne informacije, kod njih na sajtu vrlo su raspoloženi i predusretljivi da dođu, da vam pokažu, da objasne šta kako treba, kako biste dobili te povoljne start-up kredite. U stanovništvu Srbije ima 51,6% žena, ali su 20% manje zaposlene od muškaraca, a one koje rade imaju za trećinu manje plate od muškaraca. Biti žena preduzetnik u Srbiji znači biti deo manjine, jer je biznis uglavnom rezervisan za muškarce. Žene u Srbiji u biznis uglavnom ulaze kasnije, jer nemaju drugog izbora i uglavnom posluju kroz male firme. Istraživanje je pokazalo da žene u Srbiji najčešće postaju preduzetnice između 36. i 55. godine i to njih 66% iz nužde, a 34% iz preduzetničkog izazova i želje, dok je u Evropskoj uniji obrnuto. Uglavnom, to je sektor usluga, jer je nisko kapitalan i za njega nisu potrebna veća finansijska ulaganja. Industrija nameštaja generalno u Srbiji i u svetu je pre svega muški biznis ili muški sektor i uglavnom su to muškarci. Meni je to bio dodatni izazov da ja pokažem da mlada, u tom trenutku jako mlada osoba, može da uspe i može da napravi nešto lepo, nešto drugačije. Izazov je bio pokazati da, iako imam u tom trenutku svega 24 godine, ja to mogu i znam, sam kvalitet proizvoda je ono što je privuklo kupce i ono što je zadržalo kupce kod nas. To je od same 89. pa do danas. Mi pre svega želimo da nas kupci poznaju po kvalitetu i na tome najviše radimo, na tome dajemo sav svoj fokus. Tako da iz tog razloga smo i uveli ISO 9001 standard, da naš kvalitet stalno raste. Znači, mi smo zadovoljni onim što imamo sad, ali želimo da to iz godine u godinu bude što bolje i inovativnije. Tako da stalno radimo na tome i samim tim kada imate dobar kvalitet, to prepoznaju kupci. Kupac kada jednom proba nešto što je dobro, on želi da vam se vrati. Sa čim ste se vi sve susretali negde na samim tim početcima u svom radu? Već ste rekli da je ovo nešto što je karakteristično, sam biznis, sam posao za muškarce. Da li je tu bilo nekih nejasnoća, poteškoća? Kako je bilo izboriti se? Jer zaista put do uspeha, ono što vidimo na samom vrhu, izgleda nam primamljivo i lepo. Ali taj put je često trnovit. Put je izazovan. Ja to ne bih rekla trnovit, zato što ja svaku tu prepreku vidim kao novi izazov. Meni je na početku bilo interesantno da učim o mašinstvu, s obzirom da sam ja po obrazovanju ekonomista, nisam bila toliko upućena u samo mašinstvo, u strukture mašina, u strukture proizvoda, što prosto kao neko ko je na čelu firme moram da znam. Obrazovanje je nešto što uvek dobro dođe. Znači, ja sam sebe stavila na put edukacije, da sebe podignem svoj nivo znanja na mnogo višu lestvicu i uvek sam tražila savete. Saveti ne dolaze samo iz okruženja, ali su uvek dobrodošli, pre svega od svojih zaposlenih koji u tom trenutku su čak možda i više znali u nekim fazama proizvodnje od mene, ali sam tražila i od drugih žena u privredi, od savjetodavnih tela, od svih onih koji su imali slična iskustva ili su mogli da mi daju dobar savjet. Nije svaki savjet dobar savjet, ali je dobro čuti ga, pa onda kroz naše filtere videti šta od toga treba primijeniti u našoj firmi, jer dobro je savjetovati se sa drugim ženama, dobro je savjetovati se i sa drugim muškarcima koji su u biznisu, ne samo u industriji namještaja, generalno u biznisu.
Koliko odricanja zahteva samo ovaj posao? Pa, zahteva dosta vremena. Kada se vi nečemu posvetite, vama to ni ne izgleda kao veliko odricanje. Ja sam znala da provedem u samoj kancelariji u firmi po 12, čak i 16 sati dnevno, što nije za pohvalu, ali to je na početcima nešto što je mene guralo. Ja sam htela da znam bolje, da naučim bolje, da se bolje snađem u celom ovom okruženju. Treba prosto da imate podršku. Ja sam imala podršku porodice, podršku svojih najbližih prijatelja i to mnogo znači. Bez podrške mislim da je to jako teško i da ljudima hvali, generalno hvali ta podrška. Ja sam imala podršku porodice, kažem, tako da su oni mene razumeli. Razumeli su da nemam vremena, da sam umorna, da često ne mogu da ispratim sve te porodične aktivnosti koje bih i ja želela i oni bi želeli sa mnom. Vremenom, kada se negde naviknete i uđete u sam proces biznisa, u sve ono što se dešava, samo radno vreme se svede na neku normalu i onda je to mnogo prihvatljivije. Danas, posle toliko godina, ja imam svoje radno vreme i znam kad mi je radno vreme. Desi se ponekad da ga naravno prekoračim kada je nešto hitno, bitno, ali znam da postavim granice. Na početku te granice je mnogo teško postaviti, posebno kada ste u porodičnom biznisu, jer mi pričamo na poslu o poslu, pričamo u kući o poslu, tako da ta linija se gubi. Sada, nakon, kažem, više godina, tu pravimo balans. Ne kažem da je uvek savršeno, ali pravimo balans, što je jako bitno. Rekli ste da ste imali podršku porodice koja je svakako ključna u svemu ovome, a da li ste imali podršku, ne znam, grada, države, nekih institucija, da li ste koristili sve one subvencije, olakšice, mogućnosti koje su se nudile prethodnih godina za preduzetništvo uopšte, a posebno i za žensko preduzetništvo? Što se tiče subvencija, mi smo koristili uglavnom kredite koje su nudile banke i nudio fond za razvoj, tako da smo uz pomoć fonda 2009. godine i 2007. godine uspeli da inoviramo našu proizvodnju i da prvi u Srbiji uvedemo liniju za proizvodnju džepičastih jezgara. Tako da smo s pomoć tih financija uspeli da postanemo lider u proizvodnji džepičastih jezgara ovde. Ti podsticaji su nam za to jako dobro došli. Trenutno, što se tiče finansijskih sredstava, uglavnom koristimo kredite komercijalnih banaka i za sada imamo jako dobru komunikaciju sa bankama, imamo dobre savjetnike sa kojima sarađujemo, tako da je to ono što najviše koristimo. Pomenuli ste ovu inovaciju, svakako valja da podsjetimo sve one koji nas slušaju i gledaju o čemu se tu zapravo radi i šta je tu drugačije od tih jezgara u odnosu na sve ono nešto drugo na što smo ovom naredili. Džepičaste jezgra su relativno nov koncept u Srbiji, nisu relativno nov koncept u svetu. To je jezgro koje je napravljeno od opruga, ali je sasvim drugačiji sistem povezivanja samih opruga. Svaka opruga se pakuje posebno u džepiću i one se lepe jedna za drugu, tako da je sistem prenosa težine mnogo drugačiji. U samom jezgru postoji 285 opruga po metru kvadratnom, što ga čini mnogo gušćim u odnosu na standardno klasično jezgro. Kao što sam rekla, prenos težine je drugačiji i oni spadaju u ortopedska jezgra i od njih se prave ortopedski dušici, po čemu mi kao Hannibal jesmo najprepoznatljiviji na tržištu Srbije. Zato što ukoliko želite da imate dobar dan, vi morate da imate dobar san, a za dobar san vam je potreban dobar dušek. Većina ljudi, da kažem firmi u inostranstvu, je nas prepoznala kao proizvođače ortopedskih dušeka, tako da kada sam ja preuzela firmu, ja sam pre svega raširila taj deo sa inostranim tržištem i mi smo u stvari preferirani dobavljač uglavnom obdaništa u zapadnoj Evropi. Tako da ono što mi radimo jeste da opremamo obdaništa i sve te objekte gde je kolektivni smeštaj, da tako kažem, opremamo našim ortopedskim dušecima
i po tome smo onako jedinstveni, ja mislim čak i u Srbiji. Branka Drašković, savjetnica potpredsjednice vlade Srbije i predsjednice koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, Zorane Mihajlović, kazala je da nije tačno mišljenje, odnosno stereotip, da je teško uskladiti posao i porodicu, jer je 90% preduzetnica u Srbiji udato i ima decu. Indikativan je i podatak da žena preduzetnica u Srbiji ima 31%, dok je učešće žena u preduzetništvu u Evropskoj uniji 30%, ali on ne treba da zavara jer se u Srbiji ugasi 47 preduzeća, što znači da nije uspela svaka druga žena koja se otisnula u preduzetničke vode. Ja sam imala tu sreću da nastavim porodični posao, porodični biznis. Tako da ja iskreno nisam upućena koliko je ovaj žena, ali mislim da je na jugu više tih žena koje su sa tim nasleđem mnogo više nego koje su započele sopstveni biznis. Nije ni važno da li ste u to upućeni. Važno je da je manje žena preduzetnica na jugu i jugoistoku zemlje nego gore u centralnoj Srbiji. Zašto? Zbog čega? Kako je poslovati ovde na jugu i jugoistoku? Znate kako? Ja mislim da je jako teško iz razloga što je jug mnogo drugačiji u odnosu na Beograd i zapadnu Srbiju, Vojvodinu, kako ste rekli, da je naš mentalitet mnogo drugačiji po pitanju žena u biznisu, ali sva sreća, država mislim da podržava to, tako da daju mnogo, da je sad to poslednjih par godina te subvencije, edukaciji ti programi jako aktuelni i da je jako dobro što i žene koje pokreću samostalni biznis su stimulisane samim tim, motivisane, tako da smatram da je to jako dobro da žene same krenu svoj biznis. Ova godina je jako teška za sve branše zbog ove vanredne situacije koja je nastala. Tako da je žalosno to što je mnogo će firmi biti zatvorenih. E, to je ono što mi žene mislim da smo možda mnogo jače od muškaraca, gde smo veći borci i volela bi da to tako ostane i da će više žene da u ovom poslu ne odustanu od biznisa i da istraju do kraja. Podaci kažu da su žene snalažljivije i da se bolje snalaze i kada su u pitanju obaveze prema državi, porezi i ostalo. Kažu podaci da žene iskoriste sve što nudi država, da su informisane. Jeste li informisane? Pa znate kako, to je valjda u ženskoj prirodi da su žene nekako snalažljivije, prosto rađaju decu, sa njima odrastaju, one se brinu o njima, tako da sve to valjda negde se prenosi u poslu. Da su mnogo snalažljivije nego muškarci. Za proteklih 15 godina, recite mi, molim vas, kad je bilo najteže? Kada ste se možda uplašili da će doći trenutak da morate da zatvorite firmu? Ili bilo takvog trenutka? Pa jeste bilo. Bilo je, ja sam imala jako velikih problema u 2018. godini i prosto sam ponosna na sebe što sam tu 2018. godinu nekako sama prebrodila i izborila se. Bilo je jako teško i jako tanka nit je bila da odustanemo od svega. Tako da sam ja to nekako prebrodila. Još uvijek imamo te posledice iz 2018. Ali sam trenutno jako pozitivna i sa dobrom ekipom iza sebe. To je najbitnije u ovom poslu, kad imate prave ljude oko sebe. Ja sam trenutno sa pravim ljudima oko sebe. I što se radnika tiče, jer mi smo, to je jedan lanac gde smo mi svi jako, jako povezani. Ja ne bih mogla bez njih. Tako da kad napravite u poslu tu kompatibilnost gde su svi dobri i gde imate osobe jako odgovorne i poverljive. Tako da sam trenutno, što se ove godine tiče, bez obzira na situaciju koja je nastala,
jako srećna sa ljudima oko sebe. Recite mi, molim vas, tada 2018. kada ste imali problema, da li vam je neko ponudio pomoć s obzirom na to da ste jedina žena preduzetnica na području grada Vranja u ovoj branši, u branši obućarstva? Da li ste imali pomoć od nekoga, bilo da ili da ste vi konkurisali negde za pomoć kod državnih organa, kod ministarstava? Znate kako, ja, to je valjda iz porodice se nosi. Moji roditelji nikad nisu bili pristalice kredita, pomoći. U to vreme nije bilo niti subvencija, niti bilo koje pomoći. Ja najiskrenije nisam, ne mogu da krivim državu ili bilo koju instituciju. Ja lično nisam. Nisam tražila pomoć, sama sam se izborila s tim, što sam možda imala i mogućnosti i trebala sam možda da tražim. Nisam. Da li možda u svoju proizvodnju uvodite nekakve inovacije, nešto novo, nešto što je drugačije u odnosu na period od pre 20 godina kako se radila obuća? Znate kako, mnogo se lepo ranije radila. Radila se, ja pretpostavljam, moji su jako lepo radili. Mislim da je bilo drugačije vreme, nije bilo uvoza, nije bilo drugih zemalja koje su uvozile, tako da i mislim da je možda bilo mnogo više para i ta potrošačka korpa je bila mnogo, mnogo jača nego sad. Jako je teško danas. Danas je jako teško prodati bez obzira na to da li sam ja ili neki drugi čovek iz naše branše. Jako je teško prodati kožnu obuću jer je prosto loša situacija i ljudi kupuju ono što moraju. Ono što mogu da vam kažem iz razgovora sa građanima, kožna obuća koju vi proizvodite na visokoj ceni, da tako kažem, vrlo lepo mišljenje imaju građani. Nekako ste nastavili, čini mi se, tradiciju naše velike fabrike ove koštane koje smo imali ovde pre 20 godina. Pa znate kako, mislim da svi u Vranju, svi obućari koji proizvode svoj proizvod, svi rade sa kožom. I to je jako lepo, jer mislim da je to nastavljeno iz Koštane. Koštana je radila samo kožu. Tako da su svi rade jako dobro. Jako dobru i kvalitetnu obuću. Ali generalno mislim da je jako loše vreme za poslovanje. I ova vanredna situacija, tako da ljudi nemaju izvoze, jako loše po pitanju naše branše. Recite mi sada, nakon 15 godina, da vas neko pita da li bi menjali to, da li se ne bi možda bavili ovim poslom, šta biste mu rekli? Pa iskreno, da vam kažem, znate kako, kad krenete sa ovim poslom, kad sam kretala sa ovim poslom, valjda to ide sa godinama, nisam bila zainteresovana. Ali kako prolaze godine, kako vi ulazite u posao, shvatite da je cipela stvarno jedna velika nauka, kao pretpostavljam svaki posao, i da je to mnogo lep posao, i da je to mnogo lepa stvar, i da je to zaista mnogo velika nauka, gde ceo život moraš da učiš, i tu ima jako novih stvari, novih inovacija, tako da je jako interesantno i lepo. Iskreno, sad iz ove perspektive, da ste me pitali, možda 2018. rekla bi da nisam trebala da preuzmem ovaj posao, ali sad ne bi menjala, najiskrenije, ne bi menjala uopšte branšu i jako mi je drago što sam produžila tu porodičnu tradiciju.